Uručeni su ugovori korisnicima sredstava po javnim konkursima za samozapošljavanje, zapošljavanje nezaposlenih lica i za sprovođenje javnih radova. Na osnovu tri navedena konkursa za zapošljavanje u 2021. godini, Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam opredelio je 42 miliona dinara za zapošljavanje i radno angažovanje 182 lica. Trenutno otvaram svoj biznis, a inače sam bila stjuardesa i živela sam 7 godina van Srbije. Vratila sam se ove godine i odlučila da otvorim svoj sopstveni biznis, gde sam pitala državu za pomoć i hvala Bogu živimo u lepoj državi pa su uspeli da nam pomognu. Bavimo se snabdevanjem građevinske industrije i potrebno nam je malo više radnika pošto smo u fazi, znači kad se stvarno razvijamo, građevina u Srbiji je nenormalno zadnjih godina se razvijela i ova sredstva što smo dobili, ovih 250.000, smo namenili za zapošljavanje administrativnog radnika. Otvorili smo radnju za izradu PVC stolarije, ključ Vrbas, i danas smo došli da potpišemo ugovor. I ovom prilikom se i zahvaljujem Pokrajinskom sekretarijatu na dodali sredstava. U resornom sekretarijatu smatraju da je ovo uspeh za sve aktere konkursa. Ideja jeste da napravimo prezentaciju svih vas koji ste ispunili sve uslove. Ja se zahvaljujem nacionalnoj službi koja je u naše ime i za naš račun primala zahteve, napravila obradu, pomogla nam da dođemo do ovog koraka danas, a mislim da je ključna reč u svemu tome zajedno. Mi smo apsolutno na istoj liniji, na istom zadatku, sprovodimo strategiju zapošljavanja koju usvojila Vlada Republike Srbije, pratimo mere koje sprovodi nacionalna služba za zapošljavanje na pokrajinskom nivou i zato možemo da kažemo da postižemo uspehe. Ivanišević je istakao da je svako radno mesto podjednako važno i da će se za takav pristup boriti i u buduće.